Poštovani gledaoci, želim vam dobro jutro. Gledate emisiju Uz jutarnju kafu. Moje ime je Mirela Živković. Danas je sreda, 13. mart, a o aktuelno društveno-političkim temama razgovarat ću sa zamenikom predsjednika Pokreta za bezbednu Srbiju, odnosno Udruženje bivših radnika policije, vojske i službe bezbednosti, Vladimirom Savićem. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, Mirela. Hvala na pozivu. Dobro jutro vašim gledaocima. Evo, rekla sam o kakvom udruženju je reč. Rekli ste da je to reč o strukovnom udruženju pripadnika vojske, policije. Da, mi smo inače udruženje građana, koje je registrovan kao udruženje građana, koje okuplja sve bivše profesionalce, pripadnike službe bezbednosti koji su dobrovoljno napustili svoje poslove, koji su montiranim procesima iz političkih razloga i neslaganjem sa sadašnjim rukovodstvom na dobili otkaze ili ljudi koji su prevremeno penzionisani. I okupljati ih u organizaciju i vaše polje delovanja jeste da ukažete na sve one nepravilnosti koje se dešavaju svakodnevno u vašoj oblasti delovanja. Upravo tako, lepo ste definisali, da sami sve rekli. I na nešto na što ste danas upravo podsjetili jeste da se upravo danas navršava 4 godine od pada vojnog helikoptera Vojske Srbije, gde je život izgubilo 7 ljudi. Ljudi, nažalost, danas je taj dan, već 4 godine, mi nemamo neke odgovore na neka pitanja. Ko je poslao taj helikopter, da li su vremenske prilike bile pogodne da bi helikopter poleteo, ko je sa televizijskim kamerama čekao na aerodromu Nikola Tesla sletanje tog helikoptera, šta se zapravo desilo. Mi za ovih 4 godine saznali smo samo da je kažnjen po komandnoj odgovornosti brigadni general Bandić, komandant, ako se ne varam, 204. vazduhoplovnog puka, kome je pripadao taj helikopter, odnosno ljudi koji su poleteli. Da li je samo Bandić kriv po komandnoj odgovornosti, ko je zvao Bandića, ko je naredio Bandiću i tražio da helikopter poleti, šta se zapravo desilo, mi odgovore, nažalost, nemamo, kao što nemamo i sada vezano za naplatu. Ali hajde i da podsjetimo na celokupan zapravo događaj. Šta se tačno dogodilo zapravo? Samo da povežem, znači mi to nemamo isto dogovor, odgovor na ta pitanja, kao ni sada trenutno što nemamo odgovore na pitanja ko je vozio auto koje je na naplatnoj rampi ubio ženu. Da li je gospodin Babić bio vozač ili suvozač? Jel, po načinu povreda koje su iznete u sredstvima javnog informisanja, da je došlo do preloma butne kosti, mi možemo zaključiti kao ljudi struke da je on bio ili na mestu vozača ili na mestu suvozača. Da je ona izjava da je on bio na zadnjem sedištu i da je u vreme udesa on spavao, tu bi najvjerovatnije došlo do, pričam iz prakse, došlo najverovatnije do povrede vratnih pršljenova. Jer u tom momentu, ako vi dremate, dok vas neko vozi, vratni mišić, muskulus stelnog kleuda, mastoideus i vratni pršljeni su opuštenoj varijanti, znači vi dremate, pri toj brzini, pri tom udarcu, puca vratni pršljen. Ne puca, može da se desi da pukne i butna kost, da dođe do preloma, ali u većini slučajeva, opet govorim iz prakse, taj vid povrede koje je on imao, dovodi do sumnje da je bio na mestu ili vozač i suvozač. Druga sumnja jeste što se identitet navodnog vozača nije objavio. Mi ne znamo ko je vozio. Treće, vi imate jedan slučaj gde najviši državni vrh izjavljuje saučešće pokojnom pevaču, tragično preminulom Šabanu Šauliću, što i treba. To je jedan lep gest, jer to je bio jedan veliki umetnik. Ali sa druge strane, državni vrh nije izjavio ni jedno saučešće porodici nastradale žene. Šta se tu dešava? Kada malo pogledate slučaj pada helikoptera i pogledate ovaj slučaj, vidjet ćete da tu baš i nisu čista posla, da mi nemamo neki odgovor. Vidite, taj Omer Mehić je godinu dana pre toga bio heroj, čovek koji je vozio helikopter za Feketić, kada je ovaj naš supermen išao da spašava ljude koji su pre toga, čini mi se, 24 sata bili zadržani u koloni i da bi Superman stigao i spasio ono dete. Ja imena inače ne koristim i ne volim da spominjem iz jednog prostog razloga, ne zato što se nekog bojim ili to, već me je sramota da ta imena spominjem, dovoljnih narod spominje na protestima, tako da svi znaju o kome pričam i ko je Superman u ovoj državi.
koji sve može, koji ne spava, koji ne jede, koji se bori za Srbiju, a vidimo svi kako živimo. Znači, Omer Mehić je spasio 1000 ljudi, drugi pilot koji je s njim poginuo u majskim poplavama je učestvovao u akciju spašavanja ljudi iz Obrenovca. Sljedeće pitanje, mi dalje ne znamo šta se desilo sa poplavama u Obrenovcu. Znate, postoje razne priče, kako je došlo, da li je stvarno brana popustila, da li je ta brana u Obrenovcu namjerno dignuto vazduh, što bi se reklo. To su priče na koje mi dalje nemamo neke odgovore koje kruže međunarodno. Samo da se vratimo na trenutak, na slučaj pada helikoptera. Vi ste i lično poznavali... Ne, nisam, ali kolege smo. Kolege sam, ja sam tada bio aktivan pre toga, uključujući da imam dosta prijatelja iz Vojske Srbije, jer ja sam karijeru počeo kao vojnik Vojske Jugoslavije, posle toga sam radio u centralnom zatvoru, u jedinici za sprovod lica na specijalni sud, pa u graničnoj policiji, pa u policijskoj stanici Palula, Čukarica i jedno vreme sam proveo odsek u kriminalističke policije. I dalje, taj slučaj kao i ove koje ste pomenuli jeste pod nekim vidom velom tajni, ali svakako se je došlo i do nagađanja nekih, odnosno, da kažemo, optužbi da je neko tu bio pod dejstvom alkohola, pa su porodice demantovale to da... Da vam nešto kažem, ako uzmete u obzir karijeru pokojnog pilota i sve tih ljudi koji su poginuli, ako vidite, su to vrhunski profesionalci bili. Opet se vraćamo, godinu dana pre toga, on je vozio predsjednika jedne države. Vozio je Superman. Znači, tad nije bio pijan, tad je bio 100% ispravan, tad su mediji o njemu pisali u superlativu, a onda dolazimo u situaciju da godinu dana posle toga, kad se desila jedna tragedija, dobijamo to da je Mehić bio pod dejstvom alkohola. Pritom, ljudi koji su ga lično poznavali, izneli su tvrdnje, čak i njegove kolege, da čovjek nikad alkohol nije ni probao, a kamoli da je pod dejstvom alkohola vozio helikopter, pogotovo bebu koja je već malte ne klinički bila mrtva, koliko se sećamo iz medija, kako su mediji prenosili. To je jedan veliki gest i pokazuje koliko je to heroj bio da je poleteo u trenucima kada meteorološki uslovi nisu bili povoljni. I ti ljudi su u stvari heroji. Ali sve dok ne date prave odgovore na neka pitanja, uvijek će postojati te teorije zavere i te gradske priče i ljudi. I to će se sve više i više širiti. I jednostavno mi moramo više staviti tačku na to da vidimo ko je stvarno bio na aerodromu. Da li je prvo neko bio na aerodromu Nikola Tesla, iako postoje, da kažem, relevantno dokazi da je neko čekao taj helikopter, da su bile pripremljene kamere, pa su imali jednu vest da je helikopter sleteo, ako se sećate. Jeste, to je preneo dnevni list greškom. Jeste. Ne mogu da setim. Greškom. Pa ne znam ja da se to slučajno dešava greškom ili namjerno preneo zbog senzacionalnosti i tako dalje, a onda helikopter padne gore na Banjici. Ono, mislim, greškom nisu povukli na vreme, u tom smislu to nisu očekivali naravno. Pa znate šta, odgovori moraju da se daju. Prvenstveno zbog tih ljudi koji su heroji, zbog njihovih porodica i zbog građana Srbije. Naravno, i samo da podsjetimo još jednom da kažem da je porodica demantovala. Naravno, naravno. I demantovali su i kolege. Vojni sindikat je prvi među prvima i gospodin Novica Antić je među prvima demantovao to i ukazao na taj problem. Da se vratimo i na slučaj pogibije nesrećne žene na naplatnoj stanici i Doljevac. U slučaju Zorana Babića videli ste, pojavio se i snimak sa naplatne stanice. Koliko je taj snimak autentičan po vašem? Deo snimka se pojavio. Šta vidimo? Vidimo da je auto nekontrolisana brzina udara u auto ispred. Taj auto najverovatnije bio auto ispred toga. A šta se dešava posle toga? Zašto druge snimke nismo videli? Pošto svi znamo da su na naplatnim rampama postoje kamere iz nekoliko uglova. Znači, mi vidimo samo jedan deo. Postoje neke informacije koje su izašle u javnost da su pripadnici nekih službi došli i oduzeli te snimke. Da li je to tačno, da li ste, ja ne znam. Ali opet postoji jedan vid sumnje. Znači, mi ne znamo uopšte pravu istinu. Znamo da je on povređen, pa je on podneo ostavku, pa dolazi do toga da je bio vozač, pa imamo priču da nije bio vozač, a u svemu tome jedna žena izgubila život, koju, nažalost, niko ne spominje osim lidera opozicijnih pokreta i stranaka i građana koji su obišli tu porodicu, koja, nažalost, medijski nije propraćena, ali je zato propraćeno neke druge stvari koje jednostavno i nemaju neki značaj. Ajde, ovo je Srbija. Da, prema pisanju Lista danas i prema podacima Agencije za privredne registre, Zoran Babić ipak još uvijek nije podneo ostavku na mesto direktora Koridora Srbije. Nije ni Jutka podneo ostavku, je li tako?
Nije. Pa nije. I evo on, koliko sam obavešten, sutra sprema sebi kontramiting. Jeste. Odnosno, miting podrške, kako se to zove već. Takođe, ali i Savez za Srbiju je pozvao da on danas do 15 časova... Ne podnese ostavku, da ćemo mi svi sutra biti u brusu. I šta će to biti? Da li će to biti kontramiting jutkinom mitingu? Jednostavno, kao što je rečeno u saopštenju Savez za Srbiju, ako ste pročitali, jeste će Savez za Srbiju dolostati sve dok on ne podnese ostavku. Jer mislimo da posle svega onoga što je uradio... Ostati kako? Na ulici? Vidjet ćete. Šta to znači? To znači da ćemo ostati dole dok on ne podnese ostavku. Da li može da bude, da dođe i do neke opasne situacije sada u Brusu? Pa iskreno što se tiče Saveza za Srbiju, kao što vidite iz svih ovih protesta do sada, nijedan incident nije bio, niti će biti. Građani mirno protestuju, izražavaju svoje nezadovoljstvo, razlozi su ogromni. Bukvalno više nemate nijednu profesiju koja danas ne protestuje i negoduje, tako da poznavajući ljudi iz Saveza za Srbiju i te ljude koji javno izražavaju svoje nezadovoljstvo, ne verujem da će doći do nekog incidenta, ali će ljudi ostati na ulicama Brusa. Kako komentarišete ceo taj slučaj kao, evo, sa struke, iz struke nam dajte odgovor. Kako je moguće da se sve ovo dešava i toliko dugo? Pa u ovoj Srbiji sve može da se desi. Znate, vi od 2012. godine do dana današnjeg imate veliki broj nerazrešenih profesionalnih ubistava. Kako je moguće da se ne reši više slučaj ubijene pevačice iz Borče? A zbog čega? Evo šta vi kažete? Evo konkretno, zaista nikada u emisiji nismo... Već smo o tome razgovarali u ovoj vašoj emisiji prošli put kod Tamare. Evo ja nisam, nisam. Isto rekli smo, znači ja sam, kada se taj nesretni slučaj dogodio, odnosno ubistvo pevačice, isto dao jedan intervju dnevnim novinama gde sam šablonski objasnio šta se desilo i baš iz struke zašto smatram da je izvršilac krivičnog dela upravo suprug. Znači, samo kroz ono, kroz sredstva medija, što su preneli. E sad, mi imamo, pored nje, još mnogo tih profesionalnih likvidacija na teritoriji grada Beograda. Znate, treće odeljenje za krvne i seksualne delikte Beogradske policije, samo ću napomenuti, od Titovog vremena do 2012. godine, nema profesionalne likvidacije koje to u odeljenje nije moglo da reši. To je elitno odeljenje koje se bavi Beogradske policije, koje je na prostorima bivše SFRJ još rešavalo. Zašto neko stopira istragu? E, to ćemo saznati nakon promjena sistema. Ne vlasti, nego sistema. Nije poenta da se promeni da jedna stranka ode, a druga da dođe, već da se ceo sistem promeni. Mi smo danas u vakumu zato što nam je sistem loš. I narod većinom protestuje da bi se promenio sistem, a ne samo stranka na vlasti. Dobro, ali ubistvo pevačice nije političko ubistvo. Da li se sada to koristi u neke, da kažem, komercijalne svrhe? Ne, nije. Naravno da nije političko ubistvo, ali ako istraga tapka u mestu i ako to već toliko dugo traje, onda možemo postaviti pitanje da li neko sprečava da se to razreši, zbog čega je to tako, ako znamo da trenutno imamo probleme i u sudstvu, i u tužilaštvu, i u samoj policiji. Znači da to ima neke, možda ima neke veze. Ali više od dve godine je upravo taj slučaj punio naslovne strane. Evo sad ću vam reći, znači najbolji forenzičar MUP-a Republike Srbije, gospodin Časlav Ristić, koji je potpredsednik našeg pokreta, više puta u javnosti i na televizijama gostujući je dao stručno objašnjenje i pojašnjenje šta se zapravo desilo sa njom, ko je ubica, da je završni udarac bio kad je ona ušla u vodu pogodnim predmetom metalnim u predelu potiljka, koji je bio takozvani, u žargonu rečeno, završni udarac, da je ona pala licem u vodu, zašto nema tragova krvi na majici, jeste da je voda to sprala. I mislim da je to već objašnjeno. Ali opet da se vratimo na ove druge stvari. Znači, vi od 2012. godine imate jedno totalno, ajde mogu reći, pokušavam da nađem pravu reč, ali imate jednu totalnu anarhiju u celom sistemu. Dešavaju se čudne stvari. Dešava se da se pojavi informacija da policija se hvali danas kroz sredstvima javnog informisanja, su zaplenili na nivou grada Beograda 2 kila droge. Znate, to je rezultat, bi bio recimo da je ta zaplena bila u Merošini, neko manje mesto. A imate opet 2010. godine, kad je Beogradsku policiju vodio general Stevan Bjelić, da u roku od 4 dana mi smo tada zaplenili preko 300 kilograma droge.
Onda se pojavljuje informacija u sredstvima javnog informisanja da je policija u Jagodini uhvatila dilera sa 90 grama marihuane. E onda kad smo mi javno izašli i počeli da javno o tome govorimo da je to bruka i sramota, onda se pojavljuje posle par dana informacija policija Jagodine je pronašla laboratoriju u Jagodini, ne znam koliko su zaplenili. Znači, takve sitne informacije, to se kaže u žargonu, da zamažemo oči narodu. A svi vidimo što se dešava. Prepostavljam i da sarađujete i sa sindikatima vojske i policije. Mi imamo korektnu, da kažem, komunikaciju. Mi ne možemo nešto mnogo sa njima sarađivati, ipak se oni bave sa pripadnicima koji su i dalje aktivni u službi. Mi smo kolege koje smo van službe, trenutno van sistema, ali postoji konekcija, tako da mi podržavamo njihove proteste. Mi smo zvanično podržali protest Policijskog sindikata Srbije pre neki dan ispred Ministarstva unutrašnjih poslova, iako su, nažalost, aktivne kolege Ministarstva unutrašnjih poslova ismejali predsednika Policijskog sindikata Srbije, gospodine Veljka Milovića i članove upravnog odbora, da ih je bilo samo 30-ak na protestu. Međutim, onaj spin koji su izneli nije tačan, jer Policijski sindikat Srbije je naveo u svom dopisu, pošto vi kad imate protest morate pošaljete neki dopis, jeste da će tog dana na tom mestu biti 30 ljudi koji su predstavnici upravnog odbora Policijskog sindikata Srbije i 30 ih je i bilo. A onda su izašle slike sindikata koji podržava aktualno rukovodstvo Ministarstva unutrašnjih poslova gde se ti ljudi omalovažavaju. Ja ti ljude odlično poznajem, jer sam i ja jedno vreme bio i predsednik sindikalne grupe Policijskog sindikata Srbije i sarađivao sam s tim ljudima i jako dobro znam o kome se radi i koliko su to borci za prava radnika i status pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova i normalno sam ih podržao. Isto kao što podržavamo i borbu Novice Antića, predsednika Vojnog sindikata i sve probleme koje aktivni pripadnici vojske imaju i ovo način na koji je on dobio otkaz i sve to u nekoj normalno uređenoj državi, to ne bi se desilo. Kako je on dobio otkaz? Zbog svojih javno iznetih stavova i borbi za prava zaposlenih unutar sistema Ministarstva odbrane. Znate, njega su optužili da se bavi politikom. Sam rad sindikata, kad generalno pogledate, i jeste jedan deo bavljenja politikom, ali moraju sa političarima pregovaraju. Dosta toga zavisi od odluka koje političari donesu, osjećaju radnici ove države. Znači, ako ne idete po defoltu i šablonski sa njima, vi ćete biti državni neprijatelj, bit ćete protivni, bit ćete proganjani, bit ćete targetirani i sve ostalo ovo što se danas dešava u Srbiji. I hajde da se vratimo na politička ubistva. Juče je obeležena godišnjica od ubistva premijera i lidera Demokratske stranke Zorana Đinđića. Memorijalna šetnja je bila, obišli smo. Mi i dalje ne znamo stvarno šta se tu desilo. Ne zna se motiv. Motiv se ne zna, politička pozadina se i dalje ne zna. Čak evo sad i neke informacije koje su tada još možda bile aktuelne, ali nisu izlazile u javnost. Sad se ponovo pojavljuju čak i dnevne novine, tabloidi naklonjeni režimu prenose te neke informacije da možda i ljudi koji su osuđeni za to ubistvo nisu učestvovali. Mi dalje ne znamo, mi imamo sistem da je naš premijer ubijen po sistemu Kennedy-a, samo što je Kennedy bio u kolima dok je Zoran, nažalost, peo se ulazima vlade Srbije. To mnogo nejasnoća ima. Znate, kad se desi neko krivično delo, pogotovo krivično delo ubistva, i to se takozvano u policijskom poslu zove lice mesta, to znate iz američkih filmova, vidite i ove emisije koje se bave policijskim dešavanjima i kriminalom, da se lice mesta odmah obezbedi. Nema ulaska, nema dolaska, to je lice mesta gde se desilo krivično delo. Ono se blokira, tu nema prolaska. Mi smo imali moment da je premijer ubijen, da su tu počela da ulaze razna vozila, da ulaze razni ljudi u to dvorište vlade. Tu su odmah narušene, o to se odmah zove, znači narušavanje lice mesta. Rekonstrukcija je urađena posle godinu i nešto dana. Učestvovao sam u rekonstrukciji, ali sam tada radio u Ministarstvu pravde, u Zavodu za izvršenje zavodskih sankcija i bio sam u pratnji lica koje su se sumnjičila tada da su izvršila ta krivična dela i posmatrao sam uviđaj. To ima mnogo nelogičnosti na koje nekad neko mora dati odgovor. Znate, ja ne kažem da možda zvanična optužnica nije tačna, ali pitanja koja se postavljaju javno i neke nelogičnosti koje se pojavljaju, na to još niko zvanično nije dao odgovor. To je ono upravo sa početka emisije gde sam skrenuo pažnju da mi uvek imamo, sve dok zvanična država ćuti, teorije zavere, te gradske priče, kuloarske,
će uvek kružiti i samo se nadograđivati. Uvek izazivati dodatnu sumnju, dodatnu teoriju, teorija na teoriju. I više se ti mora da se stane. E, zato je bitno da se ovaj sistem promeni. Mi imamo problem sa sistemom. A to da mi menjamo stranke, mislim da smo ih do sada milion puta promenili i na kraju smo u ovoj situaciji danas da mi posle skoro 20 i nešto godina ponovo šetamo ulicama grada, opet ponavljamo 96. 97. opet ista nezadovoljstva, opet isti ljudi na funkcijama. Imamo i ovo jedno javno ismijavanje svih ljudi koji nose uniformu, da čovek koji 99. godine bežao od služenja vojnog roka, koji nije obukao uniformu, držao govore po Beogradu, danas u 50. godini odlazi navodno na služenje vojnog roka, na 15 dana, gde jednostavno pre davanja zakletve on izlazi, dobija to neko nagradno odsustvo, to je javno poniženje. A pritom naprave takav sistem, molim vas, znam ja šta ćete vi mene pitati, sad ću ja kao Supermen, znam ja šta ćete vi mene pitati ili ja vama da odgovorim. Vidite, napravili su dobar sistem da bi opravdali to što on nije služio vojni rok i što ga opozicija naziva dezerterom, što u ratnom stanju i jeste, i u neposrednoj ratnoj opasnosti, onda su mislili da ljudi koji nisu služili vojni rok preko 30 godina, da njih pozove, a ujedno i njega da gurnu. E sad, vaše pitanje će sigurno biti, pa nije to bilo, zvali su ga na sastanak Savjeta za nacionalnu bezbednost. Ali tako? Ne, nije nego, nego prosto, ako ste pročitali, obuka traje 15 dana, ali ima i slobodan vikend. Jeste, ali da bi vi uzeli oružje u ruku i prošli neku obuku po pravilima, vi mora položiti neku zakletvu. I da su poznate s pravilima službe, ali tako? Jel se slažete? Da. Kao i svi mi. Da li ćete vi biti 15 dana na obuci? Ili, pa i vi kad ste dolazili u bivšu JNA, vojsku Jugoslavije, vojsku Srbije i Crne Gore, imali ste 15 dana, imali ste deo dana kada ste se privikavali, pa imate dane kada položete zakletvu u državi, potpisujete i onda krećete na obuku od 2 meseca i 23 dana. To je sada tih 15. Ali zar ne vidite to kao, ne znam, čin, recimo, da ministar želi da unapredi svoje znanje? Super, a kako je moguće da od nekog koji je imao tada toliko dioptriju i tako dalje i bio tada nesposoban, odjednom baš danas i u ovo vreme on je sposoban? Lekarski nalaz njegovog zdravstvenog stanja nigde nismo videli i njegovih sposobnosti. Ali očigledno se poboljšalo zdravstveno stanje. Pa hoće to da se poboljša. Znate, i kad budemo uveli jednostavno zakon, mora više da se donese, da ako vi morate da donesete lekarsko uverenje da ste sposobni da radite na ovoj televiziji, tako mora da se donese i oni koji sede u skupštini i oni koji vode vladu i za one koji su predstavnici određenih ministarstva, da vidimo njihovo psihofizičko zdravstveno sposobnost. Da se slažete sa mnom? Naravno, ja bih ih apsolutno... Jedino danas političari ne moraju da imaju papir da su normalne, ali tako? To ste vi rekli. Pa ja jesam rekao, zato i tražim. Znači, ako vi bilo gde gde konkurišete, tražim vam da prođete određene lekarske preglede. Hajde da vidimo zdravstveno stanje ljudi koji vode ovu državu. Zašto se krije? Da vidimo da li oni imaju neke smetnje. Samo bih volila da znam kako se osjećaju generali i drugi ljudi u uniformi kada... Očito divno, ili ćute trenutno? A da, zbog čega ćute? Pa ja se pitam. Mislim da možda to vi treba da ih pitate. Pa mi ih pitamo, ali oni ne odgovaraju. A kad neko ne odgovori, kako mogu ja da vam kažem? Očito im je lepo. Na neki način su adekvatno nagrađeni. Hajde da se vratimo i na druge aktualne teme, odnosno i da se vratimo na šetnju u čast Zorana Đinđića juče. Kapija je bila zatvorena za građane, kapija vlade, gde su građani hteli da odaju počast. Kapija je najverovatnije iz bezbednostnih razloga i to ne treba zameriti. To inače... Ali kako gledate reakcije juče povodom godišnjice? Stiče se utisak da svi sada svojataju njegovo ime i želim da prokomentarišete izjavu zamenika gradonačelnika Gorana Vesića koji je rekao da je Zoran Đinđić živ, da bi se sigurno preklonio politici. Pa vidite ovako, prvo njega da komentarišem njegove izjave, ne mogu čoveka koji očigledno mrzi Beograd i sve ovde što se trenutno dešava na nivou grada Beograda, ta radi na urušavanju grada Beograda, počeo od toga da je deo Kalemegdana počeo da seče da bi pravio gondole, počeo od ovog što se dešava u Košutnjaku sa sečom šuma, počeo od ovih rupa i iskopina gradskih ulica, trgova, do katastrofalnog stanja u javnom prevozu, konkretno mislim na gradski saobraćaj i ostalih stvari, tako da dotičnog stvaru ne želim da komentarišem, niti njegove izjave, a možete drugo pitanje sa ovim postaviti.
Evo, mogu da vam postavim pitanje kako komentarišete to što se još uvek ne znaju ubice Olivera Ivanovića? Pa mislim da sam i na to delimično odgovorio kroz ovo da kroz slučaj Omera Mehića i naplatne rampe Doljevac i kroz ove pevačice i sve ovo da sam na to već odgovorio. Pa mi uskoro nećemo imati o čemu da pričamo, šalim se naravno. Istina je negde tamo, kako kaže onaj slogan iz čuvenog dosije X. Mi sad imamo fail, odnosno dosije X, koji ćemo jednog dana, a ja se nadam da je taj dan jako blizu, brzo rešiti sve te sumnje i da je istina negde tamo i to jako blizu. Juče je oslobođen optužbi Milenko Šarančić, bivši direktor Železnica Srbije, iako je prethodno bio osuđen, ukoliko se ne varam, na 5 godina. Kako to gledate? Kako to vidite? Pa isto kao što je i Simonović pušten iz centralnog zatvora, koji je i dalje predsednik opštine Grocka, pritom učestvovao dokazano, mislim, nije dokazano, ali postoje dokazi da je on naredio da se novinaru, inače, želim da napomenem Milanu Jovanoviću, bivšem policajcu. Jeste. Zapaljena kuća, znate, to on je pušten na slobodu. Jovanović sad opet strahuje za svoj život. Šta može ponositi? Ali je dobio policijsko obezbeđenje. A koliko je obezbeđenje dobio i koga čuva, ja mislim da je podpredsednik pokreta za bezbednu Srbiju, Lepomir Bakić, koji je inače aktuelan u medijima, tako satanizovan, u svom čuvenom intervju o sposobnostima pripadnika policije detaljno govorio aktuelnim, zbog čega je inače dobio otkaz, koliko su sposobni i ta njihova trenutna psihofizička sposobnost. Ako uzmemo u obzir da od 2012. godine trenutno u Ministarstvu unutrašnjih poslova su zapošljena lica koja su 2010. godine učestvovali u kamenovanju i napadima na pripadnika srpske policije, među kojima sam bio i ja, nas 144 je tada povređeno, i da se bezbednostne provere ne rade na način kako treba da se rade prilikom konkursa i prijema u radni odnos u Ministarstvu unutrašnjih poslova, onda mogu da izrazim i sumnju u te ljude koji trenutno obezbeđuju Milana Jovanovića. Ceo taj slučaj također je negde pod velom tajni. Pa ovde je sve pod velom tajni. Vi imate, opet ponavljam, imamo dosije X. Znate, nekad smo se smijeli Chris Carteru i njegovom scenariju za taj čuvenu seriju dosije X, ali mi definitivno danas imamo. Tako da će jedan dobar Scully Mulder morati sve da reše u dogledno vreme. Da, ali malo podsjeća i na Twin Peaks. Složit ću se. Twin Peaks je tek poslednja priča. Evo, danas Blitz piše da Albanci planiraju da zauzmu Trepču, spremaju se na upad na sever Kosova. Pa priča se negdje... A kako kad je informacija juče izašla da je Trepča preuzeta uz blagoslov Supermana? Juče je informacija izašla ili prekjuče, sad nisam baš tačno siguran da je Trepča predata. A ne razumem onda takav naslov. Ja bih vas zamolio, evo, ukoliko se slažete, pošto sam juče napisao javno da ću danas gostovati kod vas u emisiji, samo neka pitanja ljudi koji protestuju bi javno da pročitam, a koji opet prate vašu emisiju i koji nisu mogućnosti da prate ovo uživo, već putem YouTube-a ili vaša televizija je danas sankcionisana, određeni kablovski operateri ne prenose u Srbiji. Pa evo, jedno od pitanja, znači, Milošević Ljubomir postavlja, jeste kada će doći do smene premijerke, predsednika, predsednice parlamenta i kada će se više srediti birački spiskovi. Znate, imate izjavu gospodina Ružića koji kaže da je nikad uređeniji birački spisak, a onda imate protest ispred Katanićeve 15 gde se pojavljuju dokazi da imate 1.700.000 glasova pokojnika koji i dalje redovno glasaju, izlaze na izbore. Onda sledeće pitanje takođe koje bi pročito jeste od gospođe Mirjane Topalović. Dobro, na prvo smo odgovorili što se tiče Olivera Ivanovića. Šta se dešava sa bahaćenjem predsednika opštine na širom Srbije? Ugušena domaća privreda, uništen obrazovni sistem, razoren zdravstveni sistem, sahranjeno pravosuđe, vojska, policija, tri stvari koje definišu državu, ekstremno veliki porast ubistava i samoubistava, položaj Srba u njihovoj, našoj matičnoj državi Srbiji, dopušteno i na osnovu čega divljanje izvršitelja, dnevno bogaćenje javnih beležnika, overa, aneks ugovora i tako dalje. Znači, evo, u dahu sam ispisala prvih 10 predloga. Onda imate problem, opet se pojavljaju ti lokalni moćnici, odnosno ljudi često kažu lokalni šerifi. Ja bih zamolio ljude da te ljude ne komentarišu kao lokalne šerife, jer je šerif sinonim za nekog ko sprovodi zakon i pravdu, nego da kaže lokalne bandite.
Znači, opet problem u Temerinu, gde opet jedan predsednik opštine Temerin izražava veliku samovolju. Ja sam govorio o Temerinu, tamo ljudi... Šta se dešava u Temerinu? Imate informacije dok iz prve ruke. Da, gospod, pa evo te, evo, jedan od organizatora protesta u Temerinu, gospodin Robert Karan, već danima poziva predsednika opštine Temerin, izvesnog Đuru Poštenjačinu, da odgovori na pitanja o nenamenskom trošenju sredstava opštine. Pa se dešava da je planirao da umesto da taj lokalni bazen gradski koji je otvoren, privede nameni da preko van sezone ga prekriju balonom da može sam bazen da funkcioniše i sam sebe izdržava, umjesto da opština uloži u balon, on te bazene želi da jednostavno da nekim trećim licima na korišćenje i tako dalje. Da imate slučaj, recimo, isto bi želeo pozdraviti organizatore protesta u Valjevu, gospodina Dragana Bankovića, Gorana Živanovića i druge ljude koji tamo izražavaju svoje nezadovoljstvo sa aktualnom vlašću. Tamo je isto takozvani neki kabadahija, mislim da se preziva Gvozdenović, koji isto izražava neku svoju samovolju gde se opet nenamenski troši budžet. Pa se dešava da, recimo, Valjevo, evo jedna gospođa isto iz Valjeva ovde, Smilja Veselinović, postavila pitanje šta se dešava sa decom koja se oduzimaju iz hraniteljskih porodica. I to je jedan veliki problem koji, recimo, tu priču sam čuo u Valjevu dok sam govorio na protestu, jeste da jednostavno kao da neko trguje sa decom iz hraniteljskih porodica. Se deca uzimaju da ne znaju gde odlaze. To je veliki problem Valjeva i to je pitanje čak i postavljeno na jednom od protesta u Valjevu, skoro. Onda imate isto problem u Aranđelovcu. Dešava se da opet ta lokalna vlast, jednostavno na tom lokalu, sprovodi samovolju, opet nenamensko trošenje budžeta, problem sa lokalnim, da kažem, kriminalcima, sa dilerima droge. To su samo neka mesta koje sam obišao i koje ću tek obići. Također želim da pozdravim Marinu Blagojević i Miodraga Prekovića iz Aranđelovca, koji isto organizuju, jedni su od organizatora protesta dole. Vi imate jedno kompletno, da kažemo, ludilo na lokalu. I ono što je jako bitno i što ja uvek govorim ljudima na protestima, 70% našeg parlamenta čine poslanici sa lokala. I jako je bitno da ta vlast na lokalu padne. Ne menja se vlast samo u Beogradu. Znate, vi kad promenite lokalnu vlast, oni deo poslanika gube u republičkom parlamentu. Na lokalu ljudi moraju biti jedinstveni, moraju biti složni, moraju biti svesni značaja svog glasa, svog prava. Jer vi ako imate neka prava, svi zaboravljaju da imaju i neke obaveze. Zakon isto mora da se neki donese da ljudi moraju da izlaze na glasanje. Nas su u ovu situaciju doveli takozvani beli listići, ljudi koji u određeno vreme nisu želeli da glasaju, pored onih koji su svoj glas prodavali za neke jeftine pare i sitne ustupke, a onda danas kukaju i žale se. I onda očekuju, kažu, pa ima vojska, policija, pa oni nek pohapse. Pa vidite, vojska i policija sprovode zakone onih koji su na vlasti. Ti na vlast, koji su danas na vlasti, njih dovode narod, onaj koji glasa, odnosno onaj ko ne glasa. Tako da je jedan grčki zakon, ja lično mislim i voleo bi da se tako nešto slično kao u Grčkoj usvoji. Znači, vi ako želite neka prava, ali prvo ispunite vaše obaveze, vaša građanska dužnost i obaveze izađete na glasanje. Da li će vaš glas biti za, protiv ili nevažeći, to nije bitno. Bitno je da se izađe. Jer mi, evo, uopšte u celom sistemu mi imamo veliki problem. Po nekim državama nije moguće dobiti pasoš. Grčka konkretno. Dokumenta ukoliko... Pa niste ispoštovali državu. Jest, ukoliko ne ispunite svoju građansku dužnost i ne glasate. Kao bivši policajac, želim da mu kažete kako ocenjujete stanje u policiji, u ministarstvu sad. Da vam nešto kažem, poznavajući ljude u sistemu Ministarstva unutrašnjih poslova, veliki broj profesionalaca je tamo. I ono što i govorim na javnim tribinama, nemojte da budete ljuti na policajce. Njima je u stvari danas najteže. S jedne strane imate nenormalne zakone po kojima oni moraju da rade, a s druge strane imate narod, imate njihove familije koje s nama protestuju jer su svesni u kakvim uslovima rade njihovi najbliži. Vidite, danas vam niko neće u Srbiji reći nemojte da hapsite. Ne. Ali će vam birokratskim putem, dodatnom papirologijom,
bukvalno stvoriti odbojnost od samog lišenja slobode. Znate, nekad u normalnoj državi, dok smo bili normalna država, bio je potreban prilikom dovođenja lica, nebitno da li po prekršaju ili krivičnom delu, dovoljno je bilo popuniti jedan obrazac koji se zove 22A o dovođenju lica i jedan izveštaj. Zbog čega ste ga uvod razreda zaključak? Gde ste bili, u kom vremenu, kog datuma? Zbog čega ste ga doveli i kome ga dalje predajete. Na osnovu toga predaje se operativcu. Operativac dalje ulazi u postupak, sagledava činjenično stanje koje je sastavljeno na izveštaju, obaveštava tužioca i ulazi u postupak. Danas policajac, kada dovede lice, opet kažem, nebitno da li je krivično delo, da li je prekršaj u pitanju, on, samo generalije lica koje je dovedeno, popunjava 10 puta. U tom vremenskom periodu on nauči njegov matični broj i broj lične karte, ime, prezime, bukvalno sve, dok on otkuca izveštaj. Pazite, imate samo 4 sata. Po zakonu imate 4 sata od momenta dovođenja. Dok vi to završite, dok predate operativcu, dok operativni radnik iz odseka kriminalističke policije ili UKP-a uzme predmet u obradu da vidi šta se desilo, da se konsultuje sa tužiocem, mi vreme gubimo, pa onda dok dođe advokat po službenoj dužnosti, pa dok obavi poverljiv razgovor sa klijentom, pa dok se to završi, vama vreme ističe. I kako ćete vi da dođete do dokaza ili eventualno da mu odredite meru policijskog zadržavanja od 48 sati, tako. Znači, ti ljudi rade u nenormalnim uslovima. I 90% policajaca, jednostavno znam, lično znam, podržava više, jednostavno njima je više preko glave svega i oni jedva čekaju da se jednostavno ova država uredi, da i oni mogu. Pa pazite, vi imate danas slučaj da je u policijskoj stanici gde sam ja radio, policijska stanica Palula, protiv 9 inspektora se vodi, vrhunskih inspektora vodi neki od krivičnih postupaka. Znači, vidite, vi imate 9 vrhunskih, od toga su neki bili pritvarani. Kao navodno postoje dokazi da su, mislim, ne mogu govorimo o imenima, jer ti ljudi su i dalje aktivni, zloupotrebili, u stvari ne radi se o zloupotrebi, već se radi o praksi, kako su ljudi radili svoj posao, dolazili, ali nažalost očito su nešto, po znacima navoda, načačkali, što nisu trebali. Onda imate policajce koji su disciplinsko proganjani zbog toga što su objavili slike na Facebooku da su učestvovali sa porodicama na građanskim protestima. Očito policajci po ovima gore u vrhu nisu građani, znate, nego mašine u službi jednog režima, jednog sistema, jedne osobe. Do toga da se moraju da vode računa ko šta priča ili to odmah, nažalost, odmah se sankcioniše. Znači, oni ljudi nemaju prava. I onda se pitate što se ubijaju policajci i zašto. Pa vidite, policajac se ubio u zgradi Siva 1, odnosno Palate Srbije, gde je sedište Ministarstva unutrašnjih poslova, pre jedno par nedelja. Nismo tačno znali šta se desilo baš taj dan. Informacija u javnosti izašla tek nakon 4 dana. Nakon 4 dana. I to zahvaljujući predsjedniku sindikata policije Sloga, gospodinu Gliši Vidoviću, koji je prvi izneo to u javnost. Onda smo i mi preuzeli kao udruženje građana, bivših pripadnika službi bezbednosti, i jednostavno počeli da delimo po društvenim mrežama. Policajac izvršio samoubistvo. Zašto se ubio? Zbog dobrog života. A pritom radi se o kvalitetnom čoveku. Kasnije, kad su mi objasnili o kome se radi, dotičnog sam poznavao. Tako da, ajde da postavljamo pitanja. Šta se dešava? Zašto se, evo, i gospođa Topalović je postavila to pitanje. Šta se to uopšte dešava? Zbog čega je ovoliko nasilje, ova agresija? Pa znate, vi kad delujete sa pozicije izvršne vlasti agresivno i nekim stavom nasilja, logično je da ćete kao neku meru dobiti kontra. Kontra, a to je da će neko odgovoriti na neki način. Mi stalno imamo tu tenziju. Bukvalno imamo, nalazimo se u takvom sistemu da se oni inate sa narodom. Znate, taj narod se naziva strani plaćenici, ološi, neradnici, bitange, barabe. I svaki put što više tako govore, sve više ljudi izlazi na proteste. Da. Znate, ja da sam na njihovo mesto, iskreno, kada vidim ovoliki narod da protestuje, da sam na to mesto, ja bih rekao, spakovao kofer i rekao doviđenja, stvarno više me ništa ne zanima. Ne bi se inatio s narodom i neko namerno to radi. Da li neko uživa u tome i ide na to, ne daj Bože da se izazovu neki sukobi, ali mislim da neće doći do sukoba, jer narod je svestan, ovaj narod je toliko više zla pretrpeo i tih protesta i demonstracija i ratova, da više niko
na to neće ni pomisliti, ali nekako kao da sve to vodi, ti naslovi po dnevnim novinama i te informacije, kao da neko živi za dan da dođe do sukoba. Iako mi svi opilujemo da ne sme do toga doći i narod, stvarno ljudi koji protestuju, vi možete vidjeti svim gradovima Srbije, ni jedan jedini problem se nije desio. I ovako će sve opstati dok ne prihvate uslove za normalne, fer i poštene izbore. Šta je traženo? Traženo je da se prestane s nasiljem, da se oslobodi mediji i da se stvore uslovi za fer i poštene izbore. Nakon prvog protesta, vi znate kako su počeli protesti? Ja sam učestvovao. Prvi protest je krenuo, da podsjetimo ljude koji možda i zaboravljaju, iz Kruševca nakon napada na jednog od osnivača i lidera Saveza za Srbiju, gospodina Borka Stefanovića. Tada smo se mi svi okupili u Kruševcu, tada je negde bilo oko 700 ljudi i odatle pozvani su građani na prvi protest u Beogradu. Krenemo s građanskim protestima. Znači, pobegao je Savez za Srbiju i predao građanima. Onda su građani krenuli da organizuju proteste, krenulo je stop krvavim košuljama, da bi nakon izjave predstavnika aktualne vlasti, da njega ne zanima koliko ljudi izlazi, da nas bude i 5 miliona, on neće nijedan zahtev ispuniti. Čovjek ne želi da ispuni zahtev, da se prestane sa nasiljem, da se oslobode mediji, da predstavnici opozicije mogu da iznesu svoje mišljenje i da se stvore fer i pošteni uslovi za fer i poštene izbore. Znači, ja ne znam šta tu nije jasno. Znači da je tu pitanje samo inaćenje i bahaćenje. E, onda se krenulo sa protestom 1 od 5 miliona, koji danas, evo, Nova Varoš će biti stoti po redu grad gde će se organizovati protest i ovim putem želim da čestitam organizatorima iz Nove Varoši na tom, da ga ne kažem, jubileju, ali i stotom protestu. Međutim, gde smo danas? Najavljuje se veliki protest 13. aprila. Pa vidite, za taj 13. april lično nisam obavešten, ne znam. Zvanično ću sigurno biti i ja i moj pokret obavešteni da li danas, u toku dana ili sutra. Tako da ovom trenutno ne mogu da govorim, najverovatnije da će biti 13. ali ja stvarno nemam prvu informaciju od rukovodstva Saveza za Srbiju da li ovo tačno. Ja moram ipak da se... Razgovaraćemo o tome i upravo i sa mojim narednim gostom koga ste pomenuli malo pre, a to je jedan od lidera Saveza za Srbiju, Borkom Stefanovićem. Naime, Saveza za Srbiju se usaglasio sa time i da određeni rok Aleksandru Vučiću, Ani Brnabić i Maji Gojković da podnesu ostavke, zatim se traže fer i pošteni izbori i ukoliko se ne ispune ti zahtevi da se napravi veliki protest u Beogradu 13. aprila, iako se nešto ranije u medijima pojavila informacija da će biti organizovan veliki miting za 9. maj, za Dan pobjede. Kao što ste rekli, ja mislim da je najbolje da, pošto gospodin Stefanović posle mene gostuje, da vam on da odgovor kao jedan od lidera i osnivača Saveza za Srbiju. Ali vi svakako ispred vašeg udruženja učestvujete na mnogim tribinama, govorim aktivno, protestima. Gde ste sve bili do sada i gde ćete ići? Sombor, Temerin, Aranđelovac, Valjevo, sledeće mi je Ivanjica i očekujem još, pregovori smo za neke ostale gradove. Znači, gde god ljudi pozovu, mi se pojavljujemo, pružamo podršku. Ja se izvinjam, grip čini svoje, tek sam ga preležao, ali dajemo podršku narodu, uvek smo s narodom, na terenu smo i podržavamo ove proteste protiv ove nenormalnosti. I pretpostavljam da kada svaki put odete u neki od tih gradova koje ste pomenuli, da vas građani upoznaju sa situacijom tamo. I da li možemo zaista, eto, strahovati, da upotrebim taj izraz, da se u svakom tom malom gradu nalazi neki lokalni kabadahija? Da. Nažalost, to je generalni problem od Subotice do Vranja, od Pirota do Šida. Znači, verujte mi, ljudi koji danas vode lokalne vlasti u Srbiji, jednostavno ti ljudi ne da nisu dorasli funkciji, ponašaju se kao, u stvari ne kao, nego oni su privatizovali tu sredinu gde žive, privatizovali te ljude, bukvalno svi moraju im biti potčinjeni, svi moraju da im se klanjaju. Jednostavno, jedan klasičan banditski odnos prema sobstvenom narodu i sobstvenim građanima. Narod to više neće trpi, znate. Jednom smo mi imali te kmetove, za vreme Osmanlijskog carstva, takav sistem gde smo bili ugnjetavani, zgaženi i tako dalje, narod više to neće trpi. Znate, ne morate neke stvari da trpite ukoliko ne želite.
Jasno. Ali šta kažu ljudi tamo? Da li su oni hrabriji nego u Beogradu s obzirom na to, na to što su manja mesta? Jesu, ljudi izlaze. A da li strahuju zbog toga kada izlaze? Pa više nemaju zašto strahuju. Znate, jednostavno, da li oni ćutali ili izašli negodovali, dođu na isto. Znate, jer čim vi niste u društvu tih lokalnih kabadahija, oni na vas vrše pritisak. Tako da ćutali ili protestovali, ali jednostavno sve više ljudi se oslobađa tog straha, sve više ljudi govori ne, dosta nam je, želimo da se nešto promeni. I to je jedan veliki plus. I zato se mi svugda pojavljujemo i zato smo uvek sa narodom. I zato sve veći broj gradova, mesta i opština koje su trenutno protestovali. I kako vama izgleda kada odete na neki od protesta i ima tu kolega policajaca, kako vi sada to vidite? Najnormalnije. Ljudi rade trenutno svoj posao. I opet ponavljam, nisu problem policajci koji su na ulici, nisu problem pripadnici drugih bezbednostnih službi koji rade svoj problem, problem je onaj koji ih vodi. Znači, to su rukovodeći organi tog ministarstva, a ne ti ljudi koji su dole. Do juče sam ja radio taj posao i ja razumem šta ti ljudi rade. Oni trenutno rade, kao što sam već rekao, po nenormalnim zakonima, velikim pritiskom, velikim mobbingom. Nije lako tek tako napustiti državni posao, pogotovo taj posao koji se radi iz ljubavi. Naravno, postoji onaj deo koji ga radi zbog interesa, ali u manjem broju nego ljudi profesionalaca koji čine Ministarstvo unutrašnjih poslova. Tako da nemam nikakav problem. I zato ja vam uvek napominjem da je policija narodna, kao što je slogan Policijskog sindikata Srbije, policija uvek uz narod. Jer narod plaća policiju i policija služi narodu i državi. Država je narod, a ne država, to sam ja. Znate, mi danas imamo sistem gde je država ja, a ne narod. Ja sam uvek učen da državu čini narod, a ne jedna osoba. I kada govorimo o policiji, odnosno o krivičnim delima i tako dalje, koja je tu najslabija karika kada poređujemo policije, tužilaštvo, sudstvo? Znate šta, u 90% slučajeva policija obavi dobro svoj deo posla. I dalje u ovim nenormalnim uslovima, ja moram da napominjem ti nenormalni uslovi, jer znam, radio sam taj posao i znam koliko je teško doći do nekog rezultata, pogotovo u današnjem vremenu gde su pojedini izvršioci krivičnih dela zaštićeni. Pa onda se pritisak vrši na policiju. Pa policija, iako uredi, to dolazi do tužilaštva. U tužilaštvu dolazi između tužilaštva i sudstva, tu dolazi do nekog vakum prostora. Ali građani uvek gledaju policiju, znate, policija. Nije, policija odradi svoj deo posla. Ono što treba uraditi policiji jeste da definitivno po promeni sistema jeste da svi ti, da kažem, kanceri trenutno koje uništavaju srpsku policiju i tu bezbednostnu strukturu, koji su sada na rukovodećim mestima, moraju automatski biti sklonjeni sa tih pozicija. Da li će biti sklonjeni u vidu penzionisanja, podnošenja krivičnih prijava, pritvaranja zbog onog što nisu učinili, su učinili ili su mogli da učine, a nisu za vreme vladine, to će se razmatrati po promeni sistema. Ali, opet napominjem, ti ljudi rade trenutno u totalno nenormalnim uslovima, pod nenormalnim zakonima, velikim pritiskom i velikim obimom. Ali kao, eto, bivši pripadnik MUP-a, šta nam možete reći? U januaru smo imali gotovo, ja mislim, nedelju ili desetak dana, nije prošao dan, a da nije došlo do nekog ubistva ili obračuna u Beogradu, i svakodnevno možemo vidjeti i nasilje i čujemo da se ili neko ubio ili je neko nekoga ubio. Šta nam to govori u trenutnoj situaciji? Mislim da sam upravo malo pre rekao da jednostavno i samim policajcima je volja i motiv da rade svoj posao ubijena baš zbog nenormalnog rukovođenja i sprovođenja kako same sistematizacije radnih mesta, tako i do kadrovskih rešenja, a i samog izvršenja svog posla. Malo pre sam baš objasnio jedan primer. Isto, evo, opet ću ponoviti samo jedan mali detalj da bi građanima bilo jasno o čemu pričam. Gledajte, vi ste nekad imali represivno i preventivno delovanje policije prema građanima. Objasnit ću šablonski na primjeru saobraćajne policije. Vi ste vozač, aktivan, zaustavio vas policajac, nekada je bilo, molim vas, gospođice, niste stavili pojas, niste upalili svetla, molim vas, upalite po zakonu. Znači, imam pravo da vas opomenem, da vas kaznim i upozorim. Odnosno, opomenem, upozorim, pa kaznim. Danas imate samo represiju, gde više
nema one lične procene, ukoliko ste vi bili ljubazni ili ste slučajno zaboravili da vežete pojas, znate, jurite, idete s posla na posao, idete po dete, niste stigli da upalite svetla, dešava se, jednostavno mahinalo se, desilo, ne, da je to učestalo. Danas mora da vas kazni. Ukoliko vas ne kazni, njemu automatski stavljaju zloupotrebu službenog položaja o trošku građana, na budžet Republike Srbije, o trošku građana. Znači, oni direktno odmah stavljaju zloupotrebu položaja. Pa ste imali akciju hapšenja saobraćajnih policajaca, njih 20 iz Čačka, gde su ljudi uhapšeni poslati žandari sa fantomkama, hapse kolege, gde su ti ljudi na sudu dokazano da nisu prekršili zakon, jer ih niko nije obavestio da je gospodin direktor policije, inače saobraćajac Rebić, doneo takvu odluku, pa su ljudi postupali po starom zakonu, znači upozoravali građane. Molim vas, možda je neko od njih i uzeo neki dinar, da se ne lažemo, ali u većini slučaja da vi uhapsite toliki broj policajaca, da im uništite život, pritvorite, a onda se na sudu dokaže da su oni nevini i to niko ne objavi. Pa ste imali sličnu akciju hapšenja policajaca Zrenjanina, njih 11. Šta radite? Vi vršite pritisak, znači medijski, evo mi se borimo protiv kriminala, ono, kao mi ih uhapsimo. Ali šta je sa sudskim odlukama? Ko plaća sad te penale? Plaćaju građani Srbije, tako. I onda ubijate volju za rad. A onda s druge strane vi terate represivne metode da se primenjuju prema građanima. Znate, zna se kad se represija primenjuje. Onaj ko odbije upozorenje, naređenje, tad se primenjuje represija, odnosno da li sredstva prinude i ono ostalo što zakon propisuje ovlašćeno službenom licu. Ne, vi danas, znači, kako uočite automatske kazne? Ali čekajte, ako kažete da su pripadnici MUP-a sada u takvom ubeđenju, da nemaju baš volje za rad, ali to znači... Da li to znači i da ne obavljaju svoj posao? Ne, zato što da sad... Ne, oni obavljaju ljudi, samo ne obavljaju toliko adekvatno i ažurno kao nekada što su obavljali. Pa mislim, u to ministarstvo imate 40 sindikata. 40 sindikata. Koji svaki od njih je na neki način u nekom, ajde da kažem, žargonu, dilu sa poslodavcem, dok imate jedan sindikat koji je reprezentant, koji je postojao 2006. godine, koji je podneo teret i od Dragana Jočića i preko Dačića i preko Veljovića do ovog Nebojše iz Beograda, preko ovog Vladimira Rebića koji jednostavno vrši funkciju direktora policije čoveka i ne viđamo ni daje izjave, za sve se pita Nebojša. Funkcija direktora policije upravo to da on izlazi u javnost, da mi onda viđamo da MUP nema portparola za odnose sa javnošću, da sve što se desi odgovara ministar ili predsednik države. Znate, to je nenormalno. Uvek svuda u svetu postoji portparol koji izađe pred javnost, kaže desilo se to i to, istraga je u toku, naknadno ćemo saopštiti šta se desilo kada dođemo do relevantnih dokaza. Ne, mi imamo ministra koji se pojavljuje, čak direktor policije, koliko sam načuo već nekoliko puta, da li je to istina ili nije, ne znam, ali sam načuo iz, da kažem, dobro obaveštenih izvora, već nekoliko puta želeo podnese ostavku, jer jednostavno čovjek sebe ne vidi na toj funkciji. Uvek je na čelu Ministarstva unutrašnjih poslova, odnosno na mesto direktora policije, dolazio od čovjek koji je dolazio iz srca službe, to je uprava kriminalističke policije. Mi danas imamo paradoks, uz dužno poštovanje našim kolegama iz saobraćajne policije, da je čovjek koji je bio na raskrsnici danas direktor policije. A uvek je direktor policije biran iz uprave kriminalističke policije. Najgori operativac iz uprave kriminalističke policije, kad kažem najgori, mislim na rezultate rada, konkretno da li ima više ili manje rešenih krivičnih dela, bi bio bolji direktor policije nego bilo koji iz ostalih uprava koje čine Ministarstvo unutrašnjih poslova. Bližimo se kraju emisije, s obzirom na to da ste zamenik predsjednika pokreta za bezbednu Srbiju. Recite nam samo da li je Srbija bezbedna. Teško pitanje na koje trenutno ne mogu adekvatno da vam odgovorim. Sve što bih rekao možda ne bi bila istina. Ne znam šta vam kažem. Za ovaj put stvarno nemam odgovor na to. Ali se trudite... Kad generalno sagledam, ne mogu vam dati odgovor. Ali svakako svojim aktivnostima utičete na to da ona postane bezbedna i ukazujete na nepravilnosti. Hajde samo još jednom da rezimiramo i na kraju krajeva i ovaj razgovor, na koje sve to nepravilnosti pre svega, ima ih mnogo, znam, ali hajde samo neke najvažnije da pomenemo još jednom. Znate šta, sve su najvažnije, ja ću samo reći, znači, kadrovska rešenja, sistematizacija radnih mesta u okviru samih ministarstva unutrašnjih poslova kao i ministarstva odbrane. Znači, prvo je kadrovska rešenja, zakoni,
koji su totalno donešeni ne da bi pomogli građanima, odnosno onima koji postupaju po njima, već da bi zaštitili oni koji rade protiv tih zakona. Protiv smo toga ovih bezbednostnih provera koje se ne rade na adekvatan način, što adekvatna selekcija, regrutacija potencijalnih kandidata se vrši na jedan jako neprofesionalan način i još mnogo toga. Mnogo vam hvala. Poštovani gledaoci, čuli ste Vladimira Savića, zamenika predsjednika Pokreta za bezbednu Srbiju. Ostanite uz nas, slede najvažnije vesti.